Ljudi, kako se mi ljudi, evo me u još jednom videu, šta da vam kažem, sve je ok, eto, volio bi pričati, zime su došle, pa ne znam koliko će trajati ova zima, ali će biti zima, je zima, znate kako se kaže. Eto tako se ja pozdravljam, svima zahvaljujem na velikoj potpori, vi koji me pratite, hvala vam stvarno na velikom komentarima, odličnim. Sve pozdravljam naravno koji me pratite, hvala vam stvarno, vam se volim zahvaliti, želim da nema vas, ja bi ne bi imao kanal, bi bio, ne bi postojao vjerojatno. Eto tako, vi ste me učinili radosnim da imam u životu s čim se baviti, posebno mislim ovo je moja zabava i drago mi je da to volite moj rad, da volite moj rad, da vam se sviđa. Eto šta da vam drugo kažem. Možda danas bude koji video vani, možda ne bude, vidjet ću, jer skoro svaki dan snima po vani, tako da ne znam, vidjet ću kako će biti, vrijeme ide drugi sat, to je kad snimam, tako da eto, pratite me u videa moja, pratite mene i dalje, i eto, ostavljajte komentare, drugo će doći veselje, to je zdravlje, moramo biti o zdravlje, to sam u jednom videu davno dana pričao, ne znam, još prošla godina, ako ima taj video, mislim da ima još kanalu. Tako da eto ljudi moji, mi se vidimo u idućem videu, uživajte mi, neka vas dragi Bog čuva i Majka Božja, mi se vidimo.